Ne mogu da ga čujem kako diše. Težak ima 8 kilograma. Hej, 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 hej! Generalni sponsor emisije, sasvim prirodno. Swiss Lion, snaga Srbije. Roditelji su ostali kod kuće, a njihovu decu smo izveli iz stanova, solitera, gradova i ušli su u svet prirode i potpune divljine. Do tada nisu znali koje trave su lekovite. Majčina dušica. Koje pečurke jestive. Evo, ovo je vrganj. Da li se jede puž? Hoćeš da probaš? Ne znam. Kako zapaliti vatru, očistiti ribu. Ne na tako, nego odavde ka tamo. E, tako. Kako savladati prepreku, pa su iskakali, isprljali se i kisnuli. Sve su probali. Hvala sam dva puža i pečur. Da li im nešto smeta? Malo je zasmrdalo, ali je dobro. Da li bi ovde ostali? Mislim da bi mogla. A gde su druga deca? Na nekim savršenim mestima. Navikli na asfalt. Nisu vezani za te kompjutere. Nju se sad ne bi svidjela ova kiša i takve stvari. Ruka! Sve teorije kažu da su deca rođena sa afinitetom za prirodu. Ne boje se insekata, blata, zemlje. Ti strahovi dolaze kasnije i to im prenesu roditelji. Nažalost, roditelji greše, prezaštićuju decu, lakše im je da su ona kod kuće pod kontrolom, a to je potpuni promašaj. Deci treba priroda zbog njihovog fizičkog i mentalnog zdravlja. Deca u prirodi, to je tako logično, ali ne u današnje vreme. U jednoj tipičnoj nedelji samo 6% dece uzrasta od 9 do 13 godina vreme provode igrajući se na polju. Deca uzrasta od 8 do 18 godina provode neverovatnih 53 sata nedeljno sedeći ispred ekrana, zabavljajući se telefonima i kompjuterima. Znači, 8 sati dnevno oni se ne kreću, nisu na vazduhu u prirodi, sede među 4 zida, u virtuelnom svetu, uglavnom agresivnih igara. Pasivni su, okruženi brzom hranom. Govori se već da je to poremećaj, tako da generacije već imaju dijagnozu. Oni imaju nedostatak prirode. Nedostatak prirode prouzrokuje pre svega smanjenje pažnje za učenje, nemaju samostalnost, oskudni su u komunikaciji. Tu je i visok procenat lošeg držanja tela, nedostatak imuniteta i podložnost alergijama. Čula dece koja ne idu u prirodu ostaju neaktivna. Nema stimulacije, nema praktičnog učenja i nema prirodnog iskustva. Roditelji danas osjećaju donekle ovaj problem i po svaku cenu šalju decu na sportove. Ali to je samo borba protiv nedostatka fizičke aktivnosti. Priroda nudi nešto drugo. Stimulacija čula u prirodi preko dodira, vida, mirisa dovodi do pojačane moždane aktivnosti. I sada smo već na prekretnici.
Ili ćemo prepustiti decu kompjuterima, ili ćemo ih vratiti prirodi. Prvo treba uticati na roditelje, pa onda na vaspitače, učitelje i nastavnike. Dr. Ranko Rajević i Uroš Petrović godinama rade kao predavači novog sistema učenja. Osnovali su Nikola Tesla centar. Ideja je da deca razviju svoje mentalne potencijale do maksimuma. Ranko je po struci lekar. Uroš, dečiji pisac i više puta nagrađivan za svoje knjige i za kreativnost. Učitelji masovno primećuju jednu pojavu, da je svaka nova generacija manje sposobna. Onda sam pitao kako manje sposobno, sad ćemo raditi istraživanje od septembra do decembra. Slabiji je rečnik, opšte znanje, matematika, to se baš primeti brzo, i kažu sportske sposobnosti. Deca su i sve nesposobnija fizički. Zajednički smo dogovorili ovaj eksperiment. Oni će izvesti decu iz grada, ja ću organizovati posetu selu, logorovat ćemo u divljini. I nećemo ništa drugo osim da ih posmatramo. Ovde su deca različitog uzrasta. Najmlađi su Jakša i Dimitrije, 4 godine, a najstariji Ilija i Jana sa 13. To su gradska deca. Mi smo baš gledali gradsku decu koja nisu bila u prirodi. Ali ovo su znatiželjna deca i hoće da idu i žele da isprobaju. Imali smo mi problem kad smo pravili grupu, neka deca nema šanse da dođu, da spavaju u šatorima. Tu su bube, tu je, možda će da padne kiša, šta će da jedu. Ovo su deca koja su gradska deca, neki su, eto da kažemo, i razmaženi, ali ovde su sad prvi put sa nama potpuno neteknuta priroda. To su deca koja su želela da dođu i koja su imala podršku roditelja. Pozvano je mnogo više dece, ali roditelji nisu dali svoj pristanak. To što roditelji uče decu da peru ruke pre jela, to je u redu. Ali roditelji imaju previše predrasuda. Oni šire strah od promaje, od vlage, prehlade, krpelja, komaraca, paukova, pa sve do vukova i medveda. Glavni su nama problem roditelji. Roditelji prave najveće greške. Kako? Pa evo recimo, ako se zna da smo mi biološka bića koja moramo da živimo u skladu sa prirodom. I to je jednostavno. Živa bića koja se ne kreću biljke nemaju nervne ćelije. Ne trebaju im. A živo biće koji se kreću imaju nervne ćelije, najsloženiji nervni sistem ima čovek. Po toj analogiji mi smo živo biće za kretanje, naša deca se više ne kreću. Zapravo ceo problem se zove prezaštićivanje deteta. Najsigurnije u stanu, i onda dete da ne bi skakalo u stanu, roditelji prebegavaju nečemu što njima lakše, kupe TV, kompjuter ili video igricu. I dete koje mora da trči, priroda mu je dala ogromnu energiju od 3. do 5. godine. Ta energija je za kretanje da bi razvilo dete mozak. Dete leži po 2, 3, po 4 sata dnevno. I tu su zapravo najveći problemi. Dete tada nema dinamičku akomodaciju, koja je jako komplikovani mehanizam, nema finu motoriku, ovako drži video igricu sa dve šake ili miš od kompjutera i ne izgovara ni jednu reč. I već se sad zna u medicini, pa kako mozak da mu napravi centar za govor i razvije sinapse za govor ako ćuti 3, 4 ili 5 sati dnevno? Kako da mu mozak napravi finu motoriku ako ovako drži šake po ceo dan? Dakle, i dokazano je da su aktivnije ona deca koja više vremena provode napolju u prirodi. Naš prvi dan. Decu vodimo na seosko imanje, daleko od civilizacije. Na planini Tari, nedaleko od Bajne Bašte, je selo Sokolina. A ovde žive Milan i Mileva. Oni su napustili grad i žive na selu. Ovde gaje koze, proučavaju lekovito bilje, pripremaju čajeve, beru divlje voće i prave zimnice. Jel može, izvolite, pa ćemo sledeće. Ajde, prosledite dole, sad ću ja da ovaj sipam još sokića. Naša deca su već nestrpljiva, ali na samom početku dočekuje ih prvi ispit. Ostaće bez mobilnih telefona. Dakle, u ovu vreću ćete predati svoje telefon. Mobilne telefone. Dakle, i jedan po jedan, uzimajte iz ovoga. A šta ako im se mama nešto bude brinula? Tužan? Tu, pozadnje. Neće mi ne trebati. Šta ako im se mama bude brinula, zove ih.
Ciko, ti ćeš da objasnjaš što je... Ako se bude mama brinula, da se brinula, ne bi te pustila sa nama. Lena, si tužna? Uše. Ne. Nisi? Dobro. Moj dragi, bela je bolna. Dobro. Sada su svi za stolom. Uroš ih odmah upošljava, daje im prvu zagonetnu priču, a ona se pretvara u konkretno pitanje. Znači, kada nađeš planinu Taru, da se mi sad nalazi u enciklopediji, piše jedan važan podatak koji iznosi 80. Zamislite da ste našli staru enciklopediju, piše planina Tara, pa se vidi nekoliko reči i 80. Šta može da bude 80? Važan podatak za planinu Taru. Ajmo. Evo, ovaj vam je beli. 80 vrstala kogti krava, odlično ideja, ali nije, ajmo dalje. Medveda. 80 medveda je ostalo, na primjer, na Tari ili ih ima. Ima ih nešto manje od 60, odlična ideja, na milu, ali nije. Ajmo dalje. Populacija. Čega? Pa na Tari ljudi. 80 ljudi na Tari. Da čutim, ima ih više, znači nije to. Ajmo dalje. 80 vrsta životinja. 80 vrsta životinja. Odlično, ali ima mnogo više vrsta životinja. 80 šta? Gljiva. 80 šuma, ne znamo koliko ima šuma. 80% koša su livade. Nije, nego šume. 80% planine Tare je šuma. Aplauz za Iliju. Prvi bodovi. Sva deca ovde jako dobro sarađuju. A dalje će ih preuzeti Mileva. Mileva godinama proučava biljke i šumske plodove. Livada je idealna učionica. Trenutno ima i lekovitih trava i šumskih jagoda. Gledaj kako sam na sve. Bravo, bravo. Verite, imate ko sreće punu korpu i više još. Pa oni su spremni novo, mada su neki bili uplašeni kako će po šumi, kakve cipele da ponesu, nekad nisu bili neke na planini, pa su bili uplašeni, čuli su da ima zmije, pa smo rekli da se ne brinu, da imaju štab da udaraju, pa prelaze preko kamenja, ako ima zmija da će da pobegne. Tako da ima adekvatnu obuću i oni su dosta ovde bezbedni sa nama. Dok beremo trave i šumske plodove, svi smo u grupi i svi smo u pokretu i rešavamo više problema odjednom. Mi imamo u Srbiji svako drugo dete od 6 godina, recimo poremeće fine motorike, ravni tabojni kod 70% dece. Onda imamo usporenija akomodacija. Kad se sve to sabere, da se problem u školi, kada to dete krene u školu, ne može da čita duže 10 minuta, ili ima poremeće koncentracije, ne može da piše kako treba. I ti problemi kasnije se mnogo, mnogo teže rešavaju. Zato je važno da dete upravo tim prvim godinama života, do 7, 8 i do 12, bude što češće u kontaktu sa prirodom. Uroš ne dozvoljava da se opuste. Ponovo ima zagonetku i traži odgovor. Zašto je kilogram šumskih jagoda mnogo skuplji nego kilogram domaćih? Ajde, čujem. Zašto su manje? Manje, dobro. Ali isto kilogram. Jači ukus. Pravi je jači ukus, ali zašto su skuplje? Pa ima ih više nego ovi. Odlično, ali kilogram i kilogram. Teško ih je naći, naravno. Ja se trudim da im napravim izvesnu gimnastiku mozga. Fizički razvoj i mentalni razvoj su usko povezani, imam bez drugoga, jako teško idu. I trudim se u svakom trenutku da recimo i malo razbrdani mozak, jako oni sad su se malo umorili, beru, traže. U pauzama fizičke aktivnosti, kada malo zasednemo, uvek ću im postavljati ta pitanja neka iz prirode. Inače je poznato da se bolje razmišlja dok se šeta. Tako da kada obavljamo neki važan telefonski razgovor, mi uvek šetamo i mislim da ćemo zaista doživjeti avanturu koju ćemo svi pamtiti. Promenit će i one nas. Svetići pojedi. Ukljela neko sveće? Ne. Dobrodošla. Ja jesam. Dobrodošla. Ljubi čitke jede, tako da znate. Mileva ih sada uvlači u svoj svet prirode. Lepo. Lepo, uzmi još jedan od zato se dopada. Odlično. A u selati još lepše. I rado pristaju da probaju. Da osete ukus cveća, ljubičice, maslačka, bokvice. Lepo se žvaće. Daj mi jedan koj da ti pokažem. To zelene salate. Daj sad. Iš koliki li ti? Znači slobodno. Kalijum ima jako puno i
sigurno su ovu travku, na primjer, viđali, ovu bokvicu, ali oni nisu nikad znali da to može da se proba. Sasvim lepo pojede, jako, jako je zdrava. Sad ću da probaju svi. Dakle, kao što su probali svi jagode, već su malo slobodniji nego što su bili u početku. Mislim da šta im god pokažemo, ja ću nekada da se utrkuju ko će pre. Hodanje na ovom terenu to je jako važan detalj. I tu se krije jedan od velikih problema današnje dece. Dete u gradu hoda po ravnom. On nema šta da misli. On hoda po trotoaru, hoda po ulici, ima crveno, zeleno, svetlo, stane, krene. On nema tu šta mnogo da misli. U šumi on mora da prelazi preko nervnih terena. Ima kamen, nema kamen, ima udubljenje. Onda dalje, on mora da održava ravnotežu. On mora često da se okrene, da radi rotaciju. On mora da misli da čuje neki zvuk. Onda ih upozoravamo. Ovo je zvuk, ove životinje, ove ptice. Onda kroz šumu bukvalno sva čula rade i tako se mozak je razvija. E ovako, ovako, e tako, e tako. Ova biljka je ivansko cveće. Ona je dobra za štitnu žlezdu i za čišćenje svih žlezda u organizmu. Bokvica se koristi kao čaj i kao salata, dok je mlada može da se koristi kao salata. Čisti bronhije, ima kalijuma, dosta dobra isto za srce. Kantarion je jedan od jačih antibiotika u prirodi. Sledeća je majkina dušica ili majčina dušica. Ona se isto koristi kao čaj i kao začin. Ima vranilovka i hajdučka trava. Hajdučka trava je isto jako lekovita. To je jedna od ženskih trava. Dobra je u principu za žene. Vranilovka je isto jedan od jačih antibiotika. Isto je pitak dobar čaj. Slična svojstva je u majkinoj dušici. Za sada sve dobro teče. Deca prihvataju naš plan. Utrkuju se da daju odgovor. Koja od ovih biljaka je dobila ime po starim junacima? Hajduci. A ne. Hajduci. Bravo, bravo. A ko je dobila ime po datumu? Po svecu? Ivan. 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 Nazad u šumu. Deca treba da znaju koje su moguće opasnosti ovde u divljini. Hodamo po kamenjaru i moguće je da ćemo sresti zmiju. Ranko daje konkretan zadatak. Štap za zmije. Znači dva deteta koji će idu jedno napred, jedno nazad. Dogovorit ćemo se. Čekaj, ti si već dobio zadatke. Danilo ide napred, pored Uroša, udara, ali ne stalno, samo po kamenju malo udariš, a ti je nazad, ideš isto malo po kamenju kuckaš. Nedaleko od kuće u šumi nalazimo pečurke. Godina je vlažna i nije bio problem pronaći jestive pečurke. Ali znamo da se tu nalaze i evo ovo je vrganj. Vidite da ga je neko već jeo. Koje životinje jedu pečurke u šumi, šta mislite? Lija. Lija, ne. Dalje? Crndač. Pa preće zečevi i možda čak nekad i puž. Evo nož. Evo vrganj, ovo je mali vrganj, ali njega ćemo pojesti posle za večer. Evo, gde je korpa? Bogdane, molim te, odnesi tu korpu. Korpa! Evo je korpa, stavi tu. Bravo, hoćeš ti da nosiš korpu? Ne, truba! Dobro, to smo u drugoj šumi ubrali, to ćemo ići još da beremo. Ajde. Najmlađi Andrija i Jakša nemaju nikakvog straha. Oni su uvek prvi u grupi i prvi se javljaju. To su inače deca iz ovog kraja, iz Bajne Bašte. I jako često su baš ovde u prirodi. A šta je to? Šta je to? Kako se zove ovo? Žara. Kako žara? Znači sad znaš da žara moraš da paziš kada prolaziš pored žare. Prošlo? Ima ih puno. Koja životinja ima broj u svom imenu? Uroš, Obrganj. Šta radi Uroš? Pa ovo što radim, on odmah njih ispituje na jedan potpuno drugačiji način. On njih ne može da pita kako se zove ova pečurka ili kako se zove ona pečurka. To je reproduktivno pitanje, oni su to već naučili. On je njih pitao malo pre koja pečurka u svom imenu ima jedan francuski grad.
pošto su naučili pet pečuraka, počeli su da prevrću po glavi da misle i setili se rujnica, tu je sakrivena nica. E, to je zapravo taj mislani proces. Ove pečuke se zovu zekice. Zašto se zovu zekice, šta mislite? Zašto ih je zečevi? Da, zečevi ih jedu. Iz ovog kraja su i Jovan, Jovana, Katarina. Oni mnogo više znaju od dece iz gradova. Deca ova koja su prigradska ili koja imaju kontakt sa prirodom i sa selom su dosta spretnija, sposobnija, komunikativnija, društvenija, dok deca, gradska deca, čisto iz gradske sredine su dosta nesigurni, neodlučni, ima dosta agresije kod neke dece. Tako da, ovi su malo poučeni? Ovi su dosta, da. Povučeni su, nekako su usamljeni, povučeni su u sebe, nemaju tu dozu druželjubivosti. Ovo je jako važan deo našeg eksperimenta. Ubrali smo pečurke, a sada ćemo ih pripremiti i probati. Nikad nisi jela šumske pečurke? Mislim, nisam. Jesu ti dobre? Da. Jesu dobre? Nije muku najde, smesa. Nije muku smesa? Tako mi se. Ušto je dobro. Je dobro? Jeste, jako je dobro. Posite još? Kao meso. Nisam nikad jela pečurke tako. Ovo prvi put jedeš? Da. Kakav imaju ukus? Dobar, liči na krmenadlu. Konačno deca iz grada vide i razumeju odakle stiže hrana. Ne iz supermarketa, nego iz prirode. Biljke su lepe, nisam očekivala da će tako biti, a inače sam premrzela pečurke, pošto sam mislila da su gadne, a kad sam probala, baš su lepe. Ali jednom sam probala, pa mi se nije svira, pa sam mislila da su sve take. Pa sad kad sam probao neko gljevo, baš mi se svidala. Voli, čutite, ne prije samo gledajte. Da, vidi kako su sjaći. Ovo je dečak, on je do petrovi. Imamo i kontakt sa domaćim životinjama. Zaštitnički odnos prema životinjama jako je važan u detinjstvu. Životinja je nešto o čemu se treba brinuti. A one su i tu zbog nas. Od njih imamo direktnu korist. Ko će da proba sam? Hajde sledeći! Tako napuniš vine. Ovako i onda samo stegne se. I jako. I onda krene ono kako treba. Normalno. Ali bi volao da pomoziš kozu? Da. Što? Pa, teško je da se istisne na mleko. Tamo. Moraš baš da napristiš da. Ruku da znaš. Koze su dobre. Si muzu? Nisu. Što? Ja mislim da sad ćemo na livadi, ali nećemo. Pa daj da ćeš da ti organizujemo da muzeš. Pa ako budem, ako ne budem, nema veze. A jesi vidio jarca onog velikog? Mhm. Pa ćeš njega da muzeš? Ne. Pametno. Još ne provode. Konačno dete iz grada može da vidi i gde je kokoška snela jaje. To verovatno piše u udžbenicima. Naša deca u školi uče sve na pamet. Pročitaju nešto, mogu da ponove, dobiju pet. A kad postavimo pitanje da mora da poveže nešto, da razmišlja, to je već malo teže. To moramo da krenemo od malena, da postavimo pitanja za razmišljanje. Evo sad će biti puno danas takvih pitanja, no mi već možemo treći, mi postavimo detetu pitanju gde ima najviše plave boje. A deto 3 godine kaže, gleda, zbuni se, kaže na farmericama. Onda se neko dete seti, ne, mislim, izađe iz prostorije, kažu na gradskom autobusu. Ali oni su nesigurni dok se neko dete ne seti nebo i vikne nebo da ga svi čuju. To znači da mi već od 3. ili 4. godine možemo da krećemo sa tim pitanjima. To su pitanja za razmišljanje. A kaži mi, jesi našla neko jaje? Ja sam jedno. Jedno? Da. Pa ti si danas mnogo stvari doživjela. Aha. Ti se dopala ovdje? Da, mnogo je lepo. Mnogo? Da. Generalni sponsor emisije sasvim prirodno Swiss Lion, snaga Srbije. Radna akcija, sakupljanje sena i sada svi učestvujemo da budemo grupa koja nešto zajednički radi. To jeste bio naš plan.
To su deca i to je sada grupa koja se igra. A sutra će to biti tim, a kada budu u radnom odnosu, onda kolektiv. Naravno, ovdje niko nije primoran da radi, a svi se utrkuju ko će više. Mateja Stenwood Jokić rođen je u Americi. Roditelji su poreklom iz ovoga kraja. Ne zna srpski jezik i sada je potpuno u nekom drugom svetu. I think the most interesting thing we did today was probably do the hay, stacking the hay, because I've never done that before where I'm from, so that was a new thing to learn. It was interesting. Usually I go to the park and walk my dog and other things like that and have dinner, games and stuff like that, yeah. Da li bi volao ponovo dođe ovde? Would you like to come here again? Yeah, I would. Na ovom primjeru lepo se vidi da su aktivnija ona deca koja više provode vremena na polju, u prirodi. Da mu uzemo kokoške. Da jaja, imam jaja. Bi volao da ovde živiš? Ponovo mi je bio problem. Stvarno? Ne. Jedino što bi možda morao rano jako da ustajem. Lepše se osjećam ovde, ima više nekako priroda i svež vazduh, životinje. To je lepše nego u gradu dok si zatočen u stanu. Pa ti ćeš jednog dana da živiš na selu? Pa ne znam, možda. Još je rano. Lepše mi je na selu, zato što je lepši vazduh. Dosta toga ima da se radi u gradu, je nekako zagušljivo u sobi, ovako da. Je. Prosto. Ali možda kad bi počeo da živiš na selu bi ti nedostajao grad, možda bi ti nedostajao... To verovatno, ali bi se navikao s vremenom. Ti si navikao dole da se igraš, da radiš ovo, da budeš na kompjuteru, da pričaš mobilnim telefonom, ovdje ništa toga nema. Pa ima sam uzu koze, se skupljaju jaja, traže pečurke. Znači to ti se toliko dopalo da bi ovdje mogao da živiš? Da, bez telefona i... Sigurno? Da. Sigurno? Da. Kao što smo i mislili, deci je jako dobro u prirodi. To je sredina koja ih privlači. Mi smo im pomogli da se oslobode svih strahova. A ono najvažnije, nije bilo roditelja. Oni bi ih sputavali i štitili. I zato je ovo bio pun pogodak. Znači, roditelji, izvedite decu. Gde god, samo da nije grad. Jasno je da su deca željna prirode, a mi smo dužni da im pružimo pravo detinjstvo. Bio je to prvi dan našeg boravka u prirodi. Deca se ne obaziru previše na naše kamere, zadovoljna su, znatiželjna, sarađuju. Ali ne znaju da ih već sutra čeka ovo, pa ovo i ovo. Sutra idemo u totalnu divljinu. Thank you.